nikad prestati da se zmatire. Ako ti se ne sviđa, vidimo se kasnije. Uveče je 10-6, fajka prazni se. Dosta nam je dono, nek je džeja, a si se. Kad ja pričam za tekaru, da poprazni se. Na košu mi je neki srte, istrovali se. Zakuno sam čaj, dosta mi je kuke. Voli me stomak i prolivam na dupe. Na Refresh festivalu, treće večeri, dve velike glavne face baje koje se zovu Barapčine, znači Ajsni Grutin i Timbe. Pa dobrodošli na Refresh festival, Mosi, kakav je utisak, ono, kako se probavljati tu kod? Ja sam ovde već postao domaći, pošto sam već prve dve večeri nešto tu rapovo i tako, super je ovi. Publika, kako ti se dopada prijem? Uvijek, sve predivno. A taj pešker, plaža, to smo sad. Ovi, pa to, pa treba ovi da se obriše znoj. To, pošto bit će znojavo večeras i vruće. Klizavo. I to. Memlavo. Klub će biti vruć. Iako klima, ono, mora da pohvalim klimu. Klima radi savršeno. Ludilo. Ja nisam stavio onaj potpazušni žel, zato što sam čuo da je dobra klima i ne znam, šta si ponao peškira ako je klima? Kako ćemo da napravimo da bude klub? Veraje ste poneli, mom si. Ne, poneli smo roštilj da pržimo i ovaj šlauf i gumene mišice. I šlauf. Ajseče, brate, šta ima novo? Ima nešto ovako? Ima najnoviji album što je izašao. Ne znam da li si upućen. Joki, nisam. A što mi ispričao Marko Hollywood svašta? A, nešto lepo. O, ishvalio, braću, kao... Momci su se, kaže, postrojili zasebno, svako za sebe, ali rade punom parom, pa su Timbeta Bog, zna kako ishvalili takođe. A dobro, to je Hollywood. Pa, to Hollywood, to je, znaš, više ono prijateljskoj bazi, to kao drugari, pa kao, oni su super, ma zna, he. Šta ima na novom albumu, kakav zvuk, šta možemo da čujemo, očekujemo? Pa i dalje masno, ima dosta masti sa primesama čvaraka. Dodao sam malo više čvaraka ovog puta. Pirine. Pirinač, rižoto, jedino su... To ostavljamo za ovog drugara od sinuća, a? E, pa pirinač, pošto su sad olimpijade u Kini i to, pa si mogu i neki pirinač da staviš. Ne, pominje se samo sutliješ, koji jedem s jetijem na Tibetu. Sve u znaku olimpijskih igara. Da. Baš ste aktuelni, ja? Pa kako ne, pa uvek mi je. Protestujemo protiv Kineza koji jadne Tibetance zarobljavaju i to. Jadni Tibetanci i zato je ta rima sa jetijem na Tibetu morala da bude, to je to. Evo, album na svim trafikama u Srbiji, čoveče. Gde možemo, po koliko dinara da nazivite? 150 džunti. Okej. Jeftinije od ciganske. Pip! Jeftinije od Malbora. To je trebao da ti bude slogan, jeftiniji od Malbora. To može za sledeći. Malboro. Ovo je sad zaštićeno autorski. Zdravije od Malbora. Može i to, i jeftinije i zdravije. Jeftinije i zdravije. Šta može Raja da očekuje? Ništa osim tih... Vrućih momaka, pa kako virka pobaje. Džuveć smo spremili smo takođe prebranac, jedan pun kazan. I to ćemo da serviramo ljudima. Slano, neslano, kako ćemo? Pa to začini pored, pa kako ko hoće. Ne možemo da solimo svima, ima i raznih dijabetičara i ostalih, i neku pritisak, so, pa, sve to. Pa nek se svako posavetuje sa svojim nutricionistom pred koncertom. Da. Evo, ja sam htjela pre svega da prenesem utiske ovako naših roditelja koji su imali prilike da vide tebe i tvog drugara u Velikom bratu i što je bilo super. Pa to mora svaki novinar. Ne, pa čekaj me da završi, brate. Kaže da se mnogo dobra deca, mnogo dobra deca prozivaju ono kao te psuju te ovo, te mnogo su masni, te mnogo su ono. Nismo mi uopšte dobri, to smo se mi lažno predstavljali tamo, da mažemo oči ljudima. To je cela fora bila, mi smo u stvari jedni kreteni, majmunski i debili, koji rade svašta što ne treba. Baš si skroman. Da. Ono što smo mi se predstavljali tamo, to je bilo jedna velika laž. Recimo, on je jednom ostao napolju posle 10. Da.
posle 10 i jednom je, znači, ušao je autobus, piše izlaz, on je tu da ušao. Znači, mi ludi to pravimo. Na osnovu ti mutiš tamo, po velikoj kući, baš smo se pitali kako oni tamo mogu da prežive među silom, idiota. Jednom nisam, znaš te, jednom sam ušao u javni WC i nisam ni pustio vodu. Okej, e sad ovako, momci,